Na molbu Anđele Vesić radimo 12. zadatak probnog prijemnog ispita Fakulteta organizacionih nauka iz 2019. godine. Ukoliko vi imate neku želju za zadatkom, da uradim neki zadatak, ostavite poruku u komentarima i obavezno ostavite link do tog zadatka. Dakle, rešavamo jednu iracionalnu jednačinu koja glasi: šesti koren iz 3/2 puta treći koren iz x minus 1 kroz x minus kvadratni koren iz x minus 1 kroz x jednako 0. Najpre uslov. Za treći koren, potkorena veličina može biti i pozitivna i negativna, dakle ovde uslova neće biti. Kod kvadratnog korena, potkorena veličina mora biti mora biti veća ili jednaka od nule. Dakle, ovaj zadatak radimo pod uslovom da je x minus 1 kroz x veće ili jednako od nula. Ja dalje neću razvijati ovaj uslov, budući da je u pitanju jednačina. Kada dobijemo potencijalna rešenja, prosto ćemo proveriti koje rešenja zadovoljavaju ovaj uslov, koja rešenja ne zadovoljavaju ovaj uslov. I odmah možemo ovde i uvesti smenu da je t jednako x minus 1 kroz x. Dakle, naša jednačina sada glasi šesti koren iz 3/2 puta treći koren iz i iz t minus kvadratni koren iz t jednako 0. U zadatku se javlja treći koren, javlja se kvadratni koren, svešćemo oba ova korena na šesti koren koji je najmanji zajednički sadržalac trojke i dvojke. Dakle, šesti koren iz 3/2 puta šesti koren iz t na kvadrat minus šesti koren iz t na treći jednako je 0. S leve strane vidite da ispred zagrade možemo izvući šesti koren iz t na kvadrat, pa će nam u zagradi ostati šesti koren iz 3/2 minus šesti koren iz t. Proizvod dva činioca je jednak nuli, kada je makar jedan činilac jednak nuli. Dakle, u prvom slučaju imamo da je šesti koren iz t na kvadrat jednako nula, a u drugom slučaju šesti koren iz 3/2 minus šesti koren iz t jednako nula. Dakle, radit ćemo najpre prvi slučaj. Šesti koren iz t na kvadrat jednako nula, naravno, onda kada je t na kvadrat 0, a t na kvadrat je 0, onda kada je t jednako 0, a t je jednako 0, vratimo se u smenu, kada je x minus 1 kroz x jednako 0, odnosno kada je x jednako 1 kroz x. Naravno, evo jedne greške koju nisam primetio odmah u startu, zbog toga što se x javlja u imeniocu, x mora biti različito od nule, dakle to je uslov koji nismo napisali, napisat ću ga sada, dodat ćemo ga prosto. A ovaj poslednji korak ćemo obrisati, budući da je ovde nepotreban. Dakle, x minus 1 kroz x je jednako nula, kada levu stranu svedemo na zajednički imenilac, s leve strane će biti u imenijocu x, a u brojocu x na kvadrat minus 1. Razlomak je jednak nuli, onda kada je brojilac jednak nuli, dakle x na kvadrat minus 1 je nula, pa je odavde x jednako 1 ili x jednako minus 1. Rekli smo da ćemo svako potencijalno rešenje proveriti sa
Uslovom zadatka, dakle, ako je x jednako 1, pogledat ćemo naš uslov, tada imamo da je 1 minus 1 kroz 1 veće jednako od 0, što je tačno, jel, prosto mi ispitujemo x minus 1 kroz x kad je jednako 0, dakle, ova jednačina je saglasna sa našim uslovom, što znači da x jednako 1 jeste rešenje, iz istog razloga i x jednako minus 1 jeste rešenje ovog našeg zadatka, odnosno ove iracionalne jednačine. I sad možemo preći na drugi slučaj. Prosto ćemo minus 6. koren iz t prebaciti desno, te dobijemo da je 6. koren iz 3 polovine jednako 6. koren iz t. Odnosno, kada stepenujemo 6. stepenom, dobit ćemo da je t jednako 3 polovine. T jednako 3 polovine, to znači da je x minus 1 kroz x jednako 3 polovine. I da odmah pokažemo da je ova jednačina apsolutno u saglasnosti sa našim uslovom. 3 polovine je već jednako od 0, što znači da ćemo sada ove 3 polovine prebaciti na levu stranu i odmah sve svesti na zajednički menilac. Zajednički menilac će biti 2x, a u brojiocu će tada biti, dakle ovaj prvi proširujemo sa 2x, te imamo 2x na kvadrat, minus 3x i minus 2 jednako 0, odnosno razlomak je jednak nuli, onda kada je brojilac jednak nuli, odnosno 2x na kvadrat minus 3x minus 2 jednako 0. Verujte mi na reč, ili izračunajte sami, jedno rešenje ove jednačine je 2, a drugo rešenje je minus 1 polovina. Dakle, i jedno i drugo rešenje naravno zadovoljavaju onaj početni uslov da je x minus 1 kroz x veći ili jednako od nule, a nama se u zadatku traži proizvod svih realnih rešenja. Proizvod svih realnih rešenja, pa mi nismo ni morali da tražimo realna rešenja, ali dobro, budući da smo ih pronašli, 2 puta minus 1 polovina, to je minus 1, 1 puta minus 1 je minus 1, i kada pomnožimo minus 1 i minus 1, konačan proizvod je naravno 1, što je i konačno i tačno rešenje, pa ćemo u 12. zadatku zaokružiti odgovor pod B. Hvala na pažnji, poslušajte.